malo, ono tvoje 5 minuta, to mi se često dešava. Aj, malo šta. Moramo babu da dovlačimo da vidi da živa. A baba nije živa, nego da oblačimo. Srđan Dinčić je počeo da zabavlja rođake na porodičnim okupljanjima, pa onda drugare u školi, a danas to čini na televiziji u okviru 4,5 muškarca, ali i na stand-up nastupima. Aj, malo šta, to kao da ljudi misle valjda da ti samo to radiš, ideš ulicom i pričaš smešno i to je to, to je smisao mog života, da idem i da pričam smešno i oni ubace novčić i ja krenem kao džuboks. Neko je nešto zajebato. I onda uvek u novinama šta će, intervjuišu pedofilovu komšinicu koja ima jedno 70 godina, ona najbolje se razume u tematiku. Ipak nije svima bilo smešno to što Srđan govori. Naprimer, penzionerima u banji u Sloveniji. Pošto stand-up komedija, eto, tek sad malo uzima maha ovde na ovim prostorima i onda ljudi umeću i tamo gde baš nije mesto i onda su me zvali da nastupam pred ljudima koji su u banji na lečenju i imaju 80 plus godina. Dakle, nije im apsolutno blisko to čemu ja pričam i nije bilo briga uopšte o čemu ja pričam. I u jednom trenutku su neke gospođe malo popile i jedna je počela viče, Čkalja je bio smešniji. Meni to bilo toliko smešno, što je realno i bio. I to je do sad najgora publika pred kojom sam nastupio. Jedna bakica je zaspala naslonjena na stupu, ovako, ja se nadam da je zaspala. Druga metoda, ova sa bežanjem u cicak nije dobra, jer Jelen može da se desi da je zrikav, onda će on normalno da te gleda. Osim Miodraga Petrovića, da ima priliku, Dinčić bi voleo da je mogao da upozna Milovana Ilića Minimaksa. Prvo sam na televiziji video njega i njegove one vesti sa Teleksa i Aforizme i tako sam se zainteresovao za, ajde da kažem, taj poziv ili taj smer u književnosti i vrstu umetnosti. Tako da mi on onako nekako bio taj, ajde da kažem, kompas. Kaže da ipak nema ambiciju da bude TV voditelj. Ne, ja zamišljam da jednog dana za jedno 60 godina da neka druga bakica vikne nekom mladom komičaru, Srđan je bio smešniji. To je neki moj plan da budu uslušiti. I da mu zaspi isto jedna bakica, kad je meni zaspala što ne bi njega. A da što bi ja bio bolji? Njegoš glasa za Dinu, cvrc i Dina izlazi napolje. A pre toga... Pre 5 godina Srđan je mogao gotovo da reši pitanje penzije, ali je na svega nekoliko dana pre finala samovoljno napustio Survivor i finalnu borbu za 100.000 evra. Novac ne menja život, život se menja iz glave. Ne vidim šta bi mi to sad drastično promenilo. Ja bih morao isto da radim ovo što i sad radim. Samo bih možda radio sa manjim žarom, jer bih imao sad taj neki novac koji bi mi pružio neku sigurnost i onda ja sam takav tip da bi si ja uljuljkao i ne bi radio verovatno ništa. Ovako bolje što nisam te pare uzeo i onda moram da se borim i da se teram da radim nešto. Pa Srđane, nastavi da radiš. Da bakice mogu da viknu, Dinčić je bio smešniji. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski. Sve jedno ti neće da potraješ, prijatelju, tako da ćao.